jednom tamo delu, molim vas. Dok neko ovde radi, neko tamo se mlati onako, pokušava... Šta mlati? Vi sa papučom. Eto. I sad bi joj trebalo da se koncentrišem na, jel te, hranu i na ove lepe stvari, dok su oni tamo... Ili nećete dobiti klopu, haha. Ostaćete gladni. Šta radimo? Nešto vrlo ukusno, vidjet ćete, pravim. To su kockice od lepe praške šunke i sira, kačkavalja, red jednog, red drugog. Pa onda zamotamo u pire krompir, napravimo kockice lepe i ispohujemo. Stavimo malo u poh i ispohuje se i budu onako unutra meke, lepe. Vidjet ćete, razlači se sir, a preko hrskavo. Dakle, kao što bismo pravili, na primjer, pohovano meso, ali što bismo uvek radili jedno te isto kad možemo nešto novo da napravimo. To će se svidjeti svima. I deci, velikima, gurmanima, svima. Evo ovako. Uzmemo... Red kačkavalja, red sira. Red kačkavalja, bože, red sira, red praške šunke. I tako dok ne napravimo onako poprilično spratova, odnosno redova, stavimo, evo, još jednu ću samo da dodam, da budu ovako samo po pola i ovako, 4 komada, onda će biti malo veće, ali moj predlog je, pošto treba još kasnije da ih uvaljamo i u pire krompir, da budu ipak nešto manji. E, dakle, mogu i 6 komada da napravim. Znači da vidimo. E, ovako. I sečemo. I još ovde. E, ovako. I sad, da li ću ovako ili još da bude 8? Ha, pa mogu, boga mi, i više. E, ovako. 3, 6, 9. E, tako. I sada, kad smo ih ovako fino napravili, pogledajte. O, nisam dobro. Gledajte samo da dobro isečete do kraja. Eto. Evo. I sada dobijete, evo, ovo. Mislim, lepo dekorativno izgleda, čak i ako stavite samo na čačkalicu, ali ovo je tek početak. Šta radimo dalje sad sa ovim lepim torticama, odnosno kolačićima od šunke i sira. Pire krompir, dakle uzmite jedan do dva krompira, zavisi koji su veličine, ako je neki veliki, jedan onako popriličan, skuvajte i napravite pire, samo ga izgnječite. Dakle, ne morate stavljati unutra kao što bismo inače stavili maslac, pavlaku i tako dalje, jednostavno stavite, izgnječite i to je to. E sad ovako, stavit ću ga unutra u činiju i pomešati zajedno sa... Uzet ću... kašiku. Samo da skinem prstenje, bit će mi lakše. Stavljam u pire krompir, u stvari izgnječeni krompir, jedno jaje. Stavit ću parmezan i on će dati isto poseban ukus. I stavim tim onaj krompir koji bude obložio ove naše kockice od kačkavalja i šunke, će biti isto onako malo gnjecaviji i lepši, mekši. Dodat ću dakle unutra, kao što sam rekla, parmezan. Pa otprilike 2-3 kašike parmezana. I ovo možete i ne morate staviti. Ja volim, ukusnije mi je, ali ne morate. Dakle, sitno seckani vlašac. Stavite unutra kašiku dve. Naravno, biber so po želji. Evo ga. Tu je i so. I sad ćemo sve ovo izmešati i time ćemo oblagati ove naše kockice od šunke i kačkavalja. E, to je to. I šta sad radim? Brašno mi treba. Tu je, dobro. Ne mnogo, čisto na ruke da stavim da mi ne bude lepljivo suviše. Ovako. Pojačat ću još mrvicu samo. Dakle, čekajte ovako. Prvo ću da stavim, da napravim ovako. Uzet ću jednu kašiku, recimo, ovoga, pire krompira pomešanog sa svim ostalim. O, bito da sam ja uzela i povražnjavila ruku malo sutra. Evo ga, dobro. Dakle, stavit ću sada ovako i malo ovako izgnječiti na ruci.
Zatim, uzimam kockicu, evo ovu lepu ću uzeti iz sredine, stavljam u sredinu, evo ovako, i obložim sa svih strana. Ovoga. Tako. I sada ovo izgleda kao knedla. Da ne bi ostala knedla, sada ću je ovako, sa svih strana malo napraviti da bude kockica, pošto su i unutra kockice, mislim, potpuno nebitno, ne mogu da vam ostanu kao knedla, ali prosto da imamo ovako lepo kockice. Tako, to je to. To je prva faza, tu je kockica gotova. I sada, naravno, tako sve ove redom napravite i onda stavljamo, kao kada bismo pohovali, u brašno, jaja i prezle. Evo ga. Ovde imam dva jajeta, mada sad ne moram oba, zato što imam već pripremljene, pa ćemo ostalo kasnije. Dakle, vi stavite inače dva jaja za ovu količinu, sad ako hoćete manje, sve zavisi od toga koliko hoćete ovoga svega da napravite. E, tu mi je jedno jaje, dakle. Opa, brašno. I sad mi je sve spremno. I presle. Prvo stavljam u brašno. Ulje smo zagrejali. Evo ovako. Pa u jaje. Sa svih strana kockicu. Tako. Pa u prezle. I sada je spremno da ide u ulje. Opa. Ovdje sam već pripremila. Evo već čekaju gotove da ne biste vi mene čekali. I stavit ću onoliko koliko i stane unutra. Trenutno 4. I da znate, nemojte na prejaku vatru, da bi se onaj kačkavalj iznutra istopio. Ovo, ako stavite na prejaku, onda će spolje da bude sve to vrlo brzo hrskavo i gotovo, iznutra još neće da se otopi. U suštini nema šta specijalno ovde da se termički obrađuje, jer je unutra i kuvani krompir, sir i kačkavalj nema potrebe. Dakle, jedino ovo jaje iz pohovanja i ovaj brašno u stvari. Pošto to sa spoljne strane, to će biti vrlo brzo gotovo. E, samo ja sam stavila baš na trojku, malo ću pojačati. Par minuta ovako i onda ako vam nije baš duboko ulje, samo krenite na drugu stranu i to je očas posla gotovo. Uz to možete da napravite neki sosić, na primjer pavlaka, majonez ili nešto pa da umačete. Može biti i kečap, može biti šta god vam volja, a i ne mora ništa, kako god hoćete. Uzet ću samo biljoščicu jednu. I evo na drugu stranu da okrenem. Tako. Ovim ću posle da vadim. E, kad smo ih tako izvrtali sa svih strana pomalo, nabubrile su, pa više nisu baš kocka, stale ma veze, bit će svakako ukusne. Malo papira, čisto da upije ulje. Ovog ubrusa. Biće mi lakše s ovim da izvadim. Evo mojih lepih kockica koje su postale malo okrugle. Tako. Ko želi da dođe da proba? A i moje još malo pa nestalo. Može, može. Samo čas, devojke, sad ću da vam dam. E ovako, pošto su ove jako vruće, ja ću vam dati, samo čas da ovo sklonim, ove koje su već gotove i hladne, pa probajte. A ja ću da napravim presek ove vruće, čisto da vidite kako izgleda. Evo, devojke drage, dakle sad možete, kao što sam rekla, neki sosić ili nešto uz to. Čekajte, ova viljuška baš ne bi bila zgodna. Evo i nožići, izvolite. Možete jednu sebi da stavi na tanjirić, da odvoji. Evo ga. Tako. E sada, ja ću ovdje da stavim jednu na tanjir, da napravim presad kao što sam rekla. Evo, na primjer, ovu lepoticu tu. Ovako. I sečete i pogledajte iznutra kako to izgleda. Evo i druge strane. Pogledajte, to je to. A sve zajedno, dakle, imate i ovo okolo i krompir i ovo iznutra. Uf, deluje odlično. Devojke, šta kažete, jeste probale? Ukusno je, super je, lepo je. Sviđa ti se? Da. Dobro, tebi? Isto, nikad nisam jela prvi put. I? Ukusno je. Dobro, bravo. Hvala narode.
I meni je dobro, pravo da vam kažem, velike.